znate svi za kirajete. Imamo kirajete, imamo Hafsa na Asim, to je kirajet koji se uči kod nas. Imamo Kalun, imamo Verš, imamo Hamza. Kirajet Hamza. Taj imam koji je taj kirajet sakupio, zaokružio ga, on je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, taj kirajet je nazvan po tom insanu zato što ga je on sakupio i odvojio ga od ostalih kirajeta. Od 10 kirajeta koji su vjerodostojni, taj insan je odvojio taj kirajet i rekao, ovo je jedan od kirajeta Kur'ana. I zbog toga što on to tako uradio, dobio je počast da je taj kirajet nazvan po njegovom imenu, Hamza. I onda je on dijelio svojim učenicima rivajete, načine na koji se uči taj kirajet. Ova trojica imama, što sam malo prije spomenuo, su zabilježili jedan događaj koji se desio sa njim. Jednoga dana je ušao kod njega njegov učenik Sulejm. A taj Sulejm je šejh od Halefa. A Halef je jedan od ravija koji prenosi jedan od dva rivajeta po Šatibi od Hamze. Hamza kirajet, jedan od rivajeta, kako se granaju, po Šatibi zove se Halef. On prenosi ovu predaju i ova trojica imama u svojim knjigama Tehdibul Kemal, Sifatu Safwa i Šarat fi ilmu al-ibarat prenose ni trojica ovaj događaj koji se njemu dogodio. Ovaj njegov učenik Sulejm ispričao Halefu šta mu se dogodilo sa njegovim šejhom Hamzom. Kaže, ušao sam jednog dana u njegovu kuću i vidio sam ga kako trlja obrazima po podu, prašinu. Pa sam rekao, u'idhuke billah, utičem se Allahu od onoga što te je spopalo. Insan, nek legne slobodno. Nek legne tu i nek zaspi. Pogledajte. Mi sada da uđemo u neku prostoriju i da zateknemo svog prijatelja, svog šejha. Kako otpod prašina, nije tad bilo tepija, nije bilo ispod onaj stolarije, on mislim ove, kako se zove, patosa ili nešto, znači prašina. I on trlja glavom i obrazima u tu prašinu. Ili je izgubio pamet, ili ima veliki belaj. Nema trećeg, ili tako? Pa ovaj kaže Sulejm, u'idhuke billah. Euzu billah, šta ti je? Kaže, zbog čega se utičeš Allahu, kaže. Pa kaže, vidim te u kakvom sam stanju. Kaže, nemoj se uticati Allahu, nije te čekao. Zaista imamo opravdanje zbog čega uradi. Kaže, sinoć sam u snu vidio kako je nastupio kijametski dan. I bilo je između ostalog bili su pozvani učači Kur'ana da priču. Svi učači